Dobar dan i dobrodošli. Gilgameš danas predstavlja za vas. Život nekada zaista zna da se poigra sa sudbinama ljudi, pogotovo onih koji sa samog dna dođu na sam vrh, koji od bede dođu do slave i moći i obrnuto. Mnogi bi rekli, sudbina je čudo, dok bi drugi rekli, ljudi, sve u našim rukama, prema tome, preduzmite nešto. Upravo takva priča je život ovog fantastičnog velikana, koga možete da ne volite ili obrnuto. Međutim, prema ovakvom životu i delu svako treba da ima veliko poštovanje, jer iz toga se može mnogo naučiti i profitirati. Kada se vidi moć i glamur u kome neki ljudi žive, vrlo često se pomisli, lako je njima. Međutim, da li je uvek tako i da li su svi nezasluženo tamo gde jesu? Ovo je inspirativna priča o čoveku koji za svoj sjaj i glamur u kome živi i medijsku moć koju posjeduje može da zahvali samo i isključivo sebi, i borcu i ratniku svoje ličnosti koja se posle ogledala i u mnogim njegovim filmskim ostvarenjima. Majka svima nam poznatog Sylvestera Stallonea je sa njim imala izuzetno težak porođaj pri kome su poznatom nam glumcu oštećeni nervi lica. Popularni glumac patio je od paralize lica, međutim vežbama je uspeo da povrati funkciju, ali nikada u potpunosti. Detalj zbog koga pravi specifičan izraz lica i zvuk prilikom govora, detalj koji je bio neretko stvar sprdnje i šala na račun velikana, međutim i detalj koji govori da je ovaj tada dečak uspeo da dobije svoju prvu bitku i pobedi paralizu lica. Ovaj vremešni glumac koji je prešao 70. godinu i dalje glumi i vežba kao u svojim mladim danima, kada je počinjao da se bavi glumom u Hollywoodu. Njegov američki san počinje od trenutka kada je dobio ulogu u filmu Rocky, koji je njegovo pisano delo. Međutim, za njega pre toga život nije bio ni malo lep i divan kao danas. Ova priča ima svoju težinu zbog toga što se radi o čoveku koga su saplitali, rušili i omalovažavali, ali o čoveku koji nije prestao da veruje u sebe. To su osobine odvažnih i hrabrih. O vremenima kada je živeo na ivici egzistencije danas kaže: morao sam da prodam svog psa koji mi je tada bio jedini prijatelj, da bih kupio hranu i da bih mogao da preživim. Čak se prilikom jednog intervjua prisetio kako je morao da ukrade nakit od svoje žene kako bi se prehranili i preživeli. Ovaj poznati glumac bio je beskućnik, čak je spavao na stanici u Njujorku jer jednostavno nije imao novca za bolje. Njegove reči su: u tom periodu prodao sam svog psa za $25 i odšetao sam se plačući. Valjda u tim teškim životnim situacijama ljudi se odaju porocima ili toliko potonu da odu u beznađe bez povratka, ili se u njima probudi inat protiv nemoći i u takvim trenucima urade nešto epohalno, što se ovom čoveku i desilo. Naime, on je gledao meč Muhameda Alija i Chucka Wepnera, što ga inspirisalo da napiše scenario za film o slavnom bokseru Rockiju. Neverovatna činjenica je da je čitav scenario napisao za samo 20 sati. To je kada čovek iz nemoći da sve od sebe da promeni nešto, kada više nema gde da padne pa se u njemu dogodi nešto da se sve preokrene. Svima je jasno da se današnji dobri scenariji pišu i godinama. Svoj scenario nudio je mnogima, međutim jedan studio mu je ponudio $125.000. Zamislite tu cifru, u tom momentu to je za njega bilo veliko kao kuća. Čovek koji spava na ulici, nema šta da jede, dobija toliko veliku ponudu. To je prosto briljantno. Njegov jedini zahtev u tom momentu je bio da on glumi glavnog glumca, što je studio koji je želeo da otkupi scenario naravno odbio, jer su smatrali da takav scenario mora biti ukrašen već poznatom filmskom zvezdom. Njihov stav je bio: izgledate smešno, a tako i govorite.
to nije uloga za vas, uz to ste i nepoznati. To je trenutak koji pokazuje da je ovaj čovek nešto više od običnog prosečnog, koji bi u takvoj besparici prihvatio sve, uzeo novac i odšetao se srećno. Stallone odbija njihovu ponudu. Samo par nedelja kasnije studio se javlja i nudi neverovatnih u to vreme $250.000, a zatim i $350.000. Za neke neverovatna hrabrost čoveka koji je na ivici egzistencije, za nekoga potpuna ludost, ali on sve to odbija, što se pokazalo kao najbolje odigrana strategija i što ovog čoveka pokazuje kao veoma inteligentnog i čoveka sa vizijom. Zamislite danas nekog momka koji povremeno spava na klupi u parku, koji odbije $350.000, a pritom nema para za novine da se njima pokrije ako počne kiša. Sasvim nerealno. Studio je jednostavno želeo njegov film, ali nisu želele njega. A on očigledno nije želeo pare kratkotrajno, već je imao viziju i verovao u svoj potencijal koji su osporavali. Na kraju, studio mu je dao $35.000 i da on bude glavna uloga u filmu. Na to je pristao. Znači, pristao je na smešnu sumu novca i da glumi u nečemu za šta nije znao da li će mu omogućiti bolji život, ali je očigledno sasvim opravdano imao ogromnu veru u sebe. Sve ostalo o ovom čoveku pripada istoriji. Rocky je film koji je osvojio 3 Oscara za najbolji film, najbolju režiju i najbolju montažu. Sam Stallone je čak bio nominovan za najboljeg glumca. Rocky film je uvršten u registar filmova kao jedan od najboljih svih vremena. Nakon što je uzeo pare za scenario, prvo što je uradio, otišao je da otkupi svog psa. Objasnio je kupcu zašto je morao to da uradi, ali novi vlasnik nije imao razumevanja, te je odbio ponude od $100, $500 i $1.000 koje je Stallone nudio. Na kraju ga je otkupio za neverovatnih $15.000, a za njega je dobio samo 25. Danas se radi o jednom od najpoznatijih filmskih zvezda ikada, čoveku koji je proslavio Rockija i koga je Rocky proslavio. Biti bez novca je loše, jako loše. Da li ste ikada imali svoj san? Divan san. Ali ste bez novca i niste ga mogli ostvariti. Premaleni ste da biste nešto napravili. Premaleni ste da biste nešto postigli. Dođavola, i ja sam bio u takvoj poziciji puno puta. Život je težak. Mogućnosti će prolaziti pored vas jer ste niko. Ljudi će hteti ono što ste napravili, ali ne i vas. Svet je okrutan. Ako već niste slavni, bogati ili sa vezama, bit će vam teško. Zatvarat će vam se vrata. Ljudi će vam krasti ideje i rušiti nade. Vi ćete biti uporni, a svejedno se ništa neće događati. Ovu poruku Stallone je uputio svima i još dodao: i onda ćete biti bez nade i bez novca, prokleto bez novca. Radit ćete i čudne poslove da biste preživeli. Nećete imati novca za hranu i da, možda ćete spavati na ulici. To se ponekad događa. Da, događa se, ali nikada im nemojte dozvoliti da vam unište snove. Šta god da se dogodi, nastavite sanjati. Kada vam ubiju nadu, nastavite da sanjate. Kada vas odbiju, nastavite da sanjate. Kada vam kažu da nemate šanse, nastavite da sanjate. Niko ne zna za šta ste sve sposobni osim vas samih. Ljudi će vam suditi na osnovu toga kako im izgledate i prema onome što imate. Molim vas, nastavite da se borite. Nastavite da se borite za svoje mesto u istoriji. Borite se za svoju slavu. Nikada nemojte odustajati. Ako to znači da ćete prodati svoju odeću i spavati sa psima, to je u redu. Dokle god ste živi, vaša priča nije gotova. Verujte mi, nastavite s borbom, nastavite da sanjate i da se nadate, rekao je Sylvester Stallone. Voleli ili ne, njegova filmska ostvarenja, njegov izgled i njegovu slavu i moć, nerealno je da možete da potcenite borca u njemu i njegov duh. Činjenica da nije prepustio stvar u ruke sudbine, već je bio hrabar da odbije blistavu ponudu
i okrene se svom snu je fascinantna. Svakako može biti inspiracija mnogim mladim ljudima i to ne kao uloga iz svojih filmova, već kao čovjek iz stvarnog života. Niko, ni ti ni ja, ne možemo da udarimo tako jako kao što to može život. Ali nije stvar u tome koliko jako umeš da udariš. Stvar je u tome koliko udaraca možeš da podneseš, a da ipak nastaviš dalje. Podržite nas klikom na like i prijavljivanjem na kanal ako to već niste uradili i budite među prvima koji će vidjeti zanimljivi, obrazovni ili misteriozni videoklip koji budemo postavili. Hvala vam na podršci.